Hej svima ljudi, dobrodošli u moj prvi ovakav video. U današnjem videu nećemo ništa posebno raditi. Želim samo da najavim da specijal za 10 suba će najvjerojatnije izaći za vikend. Još ne znam šta će biti. Mislio sam prvo kolekciju MLP-a, pošto LPS-a nemam baš puno. Iako više volim LPS, ali jednostavno ima jedan problem, ne bi znala se da opisati tačno. Uglavnom, da, izaći specijal za 10 suba, za vikend. I da, usput u naslov vidite koga već pozdravljam, sve piše. Nisam ovako snimala nikako, vjerojatno ćete svi reći: pa ni ne moraš, ti si loš youtuber, ti preloši imaš videe, ti jednostavno nemaš dovoljno memorije da skineš dobar, kvalitetan editor koji će editovat tvoje videe i služiti. Pa da, tu ste u pravu, nemam dovoljno memorije. Jednostavno telefon je užas, užas. Da, čak i ovaj LPS mi je LPS Cool Wolf, posudila sam da zalipim glavu pošto pukuje. Pa ga sad koristim u ovom videu. Da ne tužim više, to je bilo to od ovog videa. I da, samo da kažem razlog zbog koga ne snimam već jako dugo. Jeste, jednostavno sve te obaveze. Bukvalno sam danas imala kontrolni i dobit ću 3. Bar 3, bar nije 2. Šta se ne znam šta će dobiti. Uglavnom, da, to je to. I mi se vidimo u sljedećem videu, sljedećem nekvalitetnom videu. I da, imam još jedan kanal na YouTube-u, ne snimam još, snimat ću. Uglavnom, zove se LPS Diamond Pav. Pa subajte se i na LPS Diamond Pav, odnosno moj drugi kanal. I pozdravljam. Piše vam u naslovu koga, već sam to rekla. Pa, to je to od ovog videa. Ćao! Ja, gore.